Kakvi su utisci, da li ste prvi put ovde? Pa ja od već 10 godina dolazim. Ono što je bio početak zapravo to je u vreme kada sam radila televizijsku emisiju Oaza i Lazarev kanjon je bio urađen u 4 dela kao dokumentarac, a privuklo me to što je vrlo malo bio plasiran u Mačevu. Znači, radovi profesora Radenka Lazarevića su nešto što je mene zaista inspirisalo i sjajno što postoje takvi ljudi i nadam se će biti još takvih naučnih istraživača koji će ovaj kraj da otkrivaju, jer je on još uvek neispitan dovoljno i izuzetno je lep. I ova zemlja je jedan pravi dragulj. I smisao ovog izleta je zapravo, kao planinarskog izleta, je da upravo te vrednosti promovišu u smislu da ljudi koji vole teren, kao što su planinari, to prođu i osete i saznaju. Dobro, kažete, desetak puta ste bili... 10 godina, da. 10 godina, da, u ovom kraju. E sada, šta je na vas ostavilo baš toliko utisak da se vi permanentno vraćate tu na ovo mesto? Pa, deo sam vam rekla. To su neke činjenice koje su naučnici, kao profesor Lazarević, i opisivali. Dobro. A ono nešto što bi svako verovatno od ovih ljudi sad drugačije izrazio je to sam doživljaj. Ja sam napisala jedan tekst koji ću uskoro objaviti, a zove se Tamo gde prestaju reči i počinju misli. E sad, kako god to shvatio neko, definitivno ovaj kraj je poseban po tome. Znači, tu stvarno sve ono što čovjek može da oseti svim svojim čulima prevazilazi svaku retoriku. I ja ću se sigurno još puno godina ovde vraćati. Kao i ovi ljudi na koje je sve ovo ostavilo sjajan utisak. Lazareva pećina je apsolutno monument. A o Vernjikici svaka reč je možda suvišna. To je jedna od najlepših pećina na Balkanu. Tako da niko nema koriste, ono što znam to je da niko nema koriste što su njih dve zatvorene. Lazareva od skoro, od prošle godine, a Vernjikica već duže niz godina. Vernjikica je najraskošnija i drži rekord sa visinom svoje gotske katedrale od 60 metara, što je stvarno sjajno za speleologe. Ali na svakog posmatrača ona ostavlja grandiozan utisak, a Lazareva bi bila sjajna za koncerte, recimo. Tako da ja navijam za sve one koji nešto urade, da stvarno urade. Da to bude otvoreno, da ljudi to vide. Dobro, znate možda što znači da reč Vernjikice? Lepotice. Da. I odgovara je. E tako? Mi smo dodržani